ljudi, Suzuki, ođe i ođe, ne, sa nama, brat Fumigant. Da, naravno, i Suzuki. Oj, ti budalo. To bilo malo, nema veze, nema. Idi, bro, kurac, sad idemo da snijemo, ajde. Ajde, dođi do vama, sad će da, da vidite. Dobro, ova čest muzika. Da. Ne, da. Dobro, ajde, nosimo. Nosi, bre, nema se. Enjoy. Iznesi tamo, pa dođi ovamo. Gde iznesi? Pa ispred. O, dete moje, vem, dok se napuni, ko će sternu da puni. Ovo je water challenge. Da. Da. Ali hladna water challenge. Da, se vidi mene da hladno. U meni lukaj. Vidi se, da mu vidim. Pa šta, zbog gružiš na lagu, put treba da vidim. A evo ja meri temperaturu, da mi idu u minus, da to i pokaže. Dobar. Ne ovako, izazivamo, koga izazivamo? Ajde, vamo će da kažem. Napolja? Ajde. Ajde, gle ovako. Ja izazivam Ivču brata. Da. Radi isto ovo što ćemo i mi. A ja brata Zolu i zajedno Kunu. Da, i zajedno brata Kunu. Ovo što ću radimo mi da uradi on. Može. Može. Ajde. Čekaj, otvori vrata. Pinke. Ajde da nema. Jezda. Ivču brata, Kondu, Zolu. Vidimo se. Ledenom vodom. Pozdrav.